Dobar dan, dragi gledoci, narodi Srbije i svi Srbi magde bili u svetu. Ovo je emisija intervju produkcije medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petro Zlatanović, a ja imam čast da mi bude gost u ovoj emisiji primarius dr. Milan Roganović, specijalista za uho, grlo i nos. Pomoz Bog, gospodine Roganović. Bog vam pomogao i hvala na mogućnosti da se obratimo. Evo, kad sam rekao da imam čas, jeste vi prvi čovjek koji je specijalista i za bioetiku, odnosno za zdravstvenu etiku, što je meni jako bitno i veoma sam i zainteresovan kad su u pitanju etičke problemi, pogotovo evo sad imamo pandemiju korone, pa me zanima etika u koroni i vezano sa tim, hteo bih da vam odmah postavim jedno pitanje. Da li se leče sad druge bolesti, evo vi ste uho, grlo i nos, dok traje ova epidemija korone, evo dok smo imali ovu emisiju, pričali smo sa kamermanom kakve je on imao peripetije sa njegovom ženom, koja je obično bolest trebala pregled, da izvrši, i da li uopšte se sad leči i grip, evo, svi smo zaboravili grip od ove korone, da li on dalje postoji? Naravno da sve bolesti koje su i ranije postojale u ljudskoj vrsti, pa evo i kod nas ovdje u Srbiji, postoji i dalje. Ali naravno sve je to sad zamaskirano evo ovom COVID pandemijom, isključivim praćenjem i obnarodavanjem tih podataka vezano za COVID pacijente. Vrlo je zaista teško danas hroničnim bolesnicima, bolesnicima koji imaju teža kardiovaskularna, neurološka ili maligna oboljenja, zaista je teško da se kod svojih doktora, kod kojih su potrebne redovne kontrole ili terapije pravovremene, vrlo je teško da to ostvare u ovim uslovima. Naravno, ja ne mogu da kažem da se to nije trudilo, pokušavalo, pa u trenucima kad su bili smanjeni broj obolelih, da oni nekako dođu da pravovremeno prime tu terapiju. Ali, nažalost, svedoci smo da se vrlo brzo, zbog ovog porasta broja, opet veliki broj bolnica vraća u taj COVID sistem. Znači, čitave odeljenja ili čitave bolnice se stavljaju u taj sistem, što znači da ljudi ne mogu dolaziti na svoje redovne preglede, to jest ove dijagnostičke procedure, operacije itd. Čak koliko, nažalost, čujemo i vidimo mnogi ordinacije ili neki sistemi koji su u privatnoj zdravstvenoj zaštiti, nažalost, također zatvaraju vrata, ne rade. Svako od njih ima neko svoje opravdanje zašto prima ili ne prima. Evo, pošto sam i ja u toj sferi nekog privatnog zdravstva, evo, nijednog trenutka zaista nismo prekinuli da primamo redovne pacijente i svakome onome kome možemo iz našeg domena da pomognemo, pružimo neku uslugu, bar neki savjet, da ih usmerimo šta u kako da u toj situaciji da uradimo. Pomenuli ste malo pre, jeste moja neka sfera, da kažem, ličnog interesovanja, naročito od kako je skrenulo sve ovo, jeste taj domen neke etike, bioetike i tako dalje. U nekom službenom smislu zaista nemam neku tu specijalizaciju, to je bilo neko lično interesovanje. A i sam moj angažman u samom Srpskom pokretu Dveri, gde sam u tom zdravstvenom savjetu, je bio nekako naslonjen na tu tematiku biomedicine, odnosno bioetike, etike, morala uopšte u profesiji medicinskog zdravstvenog radnika, ali u širom društvenom jednom kontekstu. I sad je ovo zaista jedan veliki test. Upravo se kroz sve ovo očitavaju svi ti, da kažem, i moralni, i etički, i svaki drugi problemi kroz koje naše društvo prolazi. Nažalost, zar je moralo, evo, da nas sve to, da kažem, pozdravi, udari ovako u žargonu, da kažem, pa da se možda tek počnemo da osvešćujemo šta sve može, šta nam se događa i šta sve u perspektivi u budućnosti može da nam se desi. Možda još uvijek nismo dovoljno toga ni svesti, možda su nesagledive posljedice svega onoga kroz šta sad prolazimo. Naravno, znate i sami da mainstream, ti glavni, znači, mediji sa nacionalnom frekvencijom, uglavnom posvećuju pažnju ovim događajima. Skreće se tema sa nekih možda vrlo bitnih također. Ja ne mislim da mi imamo nešto što je ovdje apsurdno sa ovim virusom. Ovo je nešto što odnosi ljudske živote, zaista ljudi se okolo zaražavaju. Koliko je to zaista tako ili nije, da li imamo naučnu dokazanu potvrdu da je to isključivo vezano za COVID infekciju ili različiti smrtni slučajevi danas mogu postojati i od drugih oboljenja, to zaista ne možemo znati. Prva i osnovna stvar što je, znate, da su zabranjene obdukcije. Znači, nijedna obdukcija kao verodostojna procedura da se ustanovi od čega je neko u nekim sumnjivim ili neizvesnim okolnostima preminuo,
Naravno, jeste obdukcija i ona jedino može da potvrdi da li u ovom slučaju se radilo o infekciju ili se radilo možda o posledici nekog drugog oboljenja. Međutim, to do danas ovde nije urađeno, bar da mi znamo. Uvek jeste rizike kad radite sa infektivnim kadaverima i tako dalje, ali računamo da danas je i znanje i nauka i tehnološki napredak je toliko napravljen, kao što u mnogim zemljama u svetu postoje te patološke laboratorije, odnosno sale gde bi sa određenim stepenom zaštite, sa tim ventilacijom, sa svim onim respiratorima koje osoblje koje radi u skafanderima moglo to da obavi, pa zašto to ne bi moglo i ovde? Na taj način bi mi sigurno da tek imali potvrdu ovoga o čemu sad pričam. Ovde sad imamo čitav niz dilema. Od nekih banalnih, prolaznih, asimptomatskih, koje su neko i ne zna da je uopšte prošao kroz... Evo, izvinite, ja ne znam da li sam ikad bio zaražen ili nisam. Jer toliko sam se kretao među ljudima da mi je malo čudno da... Ali ja nisam zanimljivo imao ni grip. Imao sam svake godine grip po 3-4 puta ove godine, samo početkom februara ni jedan put. Da li postoji mogućnost iz vaše prakse da su i one gripove bili, ajde, poluveštački, ili da je neko ih usiljavao? Kako to, eto, ni grip, a nisam jedini. Ja dosta vidim ljude oko sebe koji stvarno nemaju grip, ono. Pa znate kako, mi znamo taj sezonski karakter, znači virus, influenca, naravno, to je sezonski prisutno u našoj populaciji, kao uopšte u svetu. I znaju se periodi kad bi bila kulminacija. Pojedinačni slučajevi mogu biti tokom čitave godine, zaista. Naravno, manje tokom letnjih meseci, ali s jesene već to zaista može, kad krene svežije, hladnije vreme. Najveći broj, ovako statistički gledano, bude to negde kraj decembra, kraj januara i tokom februara meseca. To su zaista meseci kad se najveći broj obolelih sa takvim simptomima i znacima javlja, gde se ustanovi da se o tome radi. Međutim, nije retkost da grip možete da imate u aprilu, u maju, ne znam, nije tokom leta, možda ovako sporadično i pojedinačno. A problem je što danas uopšte se više o svemu tome drugome i ne priča. Niko više, evo, pažnja se usmerava na isključivo samo COVID, na... Jeste upozorenja bila epidemiološka, naravno, to je njihova struka i obaveza. Jeste bilo upozorenje šta će biti ove jeseni i zime s obzirom na grip. Ja mislim da grip apsolutno egzistira, postoji. I jednostavno, da li je korona prisutna ili ne? To ne možemo sad očekivati da će doći do nekog mešanja korone i virusa gripa, pa ne znaš šta će nastati nekim monstrum koji će dalje. Ali jednostavno može se broj obolelih povećati i usled virusa gripa. Ne samo zbog korone, razumete. A simptomi nekad mogu biti potpuno isti. Imate temperaturu, kašljete, kijate, malaksali ste, slabi, bole vas kosti, mišići, to su znači i simptomi gripa i znaci gripa. Znači nije to samo isključivo vezano za koronu. Da li ćemo izgubiti čulo mirisa? Dobro, dokazano je da je neki od prvih znakova gubita čula mirisa. To jeste upozorenje. Ali u banalnoj prehladi koju možete imati 7 dana, isto tako možete zbog zapušenog nosa imati malo slabiji ili možda čak i potpuno u tom trenutku čulo mirisa ugašeno onako, ili neadekvatno, neprijatno i tome slično. Znači, jednostavno i to su naša oboljenja s kojima svaki dan se susrećemo, banalna, prolazna, neku sličnu simptomatologiju mogu da pokažu. Pošto ste specijalista za nos, baš me zanima. Ja uvek kad imam grip, ono gubim apetit, je li to zbog gubitka mirisa, pošto kažu da je miris vezan sa apetitom, ili je to stvarno zbog pluća? Pa i uopšte u smislu, sama težina tog procesa kroz koji prolazimo, daje i te znake, gubiti se apetit, ne mogu da jedem, ne znam, ja... Nemam želju da jedem. Nemamo želju. Naravno da čuo mirisa u nekom fiziološkom smislu, naravno da doprinosi jednoj normalnom osjećanju i ukusa i želje za hranom, jel kad, hajde ovako, da kažemo, među nama rečeno ovako, pa naravno prođemo negde, osjetite miris, negde se nešto sprema, prži, pa vam ovako malo podstakne na razmišljanje, lepo je, moglo bi da se pojede i tako. Znači, to je jedno čulo koje je prirodno, ljudsko, normalno, Bogom dano, ima nam i zaštitni faktor. Znači, kad osetimo da ne idemo tamo da je nešto neprijatno, da je nešto može ugroziti, otrovno, zarazno, ovako, onako, znate, nešto što možete da osetite, prepoznate, u dimu zagađeno nešto neprijatno. Naravno, da nas to čulo pominje da tamo ne idemo, na primjer.
Vi ste napisali u septembru jedan zanimljiv esej, zvao se Boris ili Beži, vezano sa ovo. Možete da aktualizujete taj problem? U kom smislu? Je li to vezano sa koronom, Boris ili Beži? Ili u... A znate, to je ovako prepis, da kažem, simbolično rečeno, jedan u medicinskom opisu neke fiziološke događanja u našem organizmu kad smo pod stalnim pritiskom, stresom, neizvesnošću, bilo koja se to provlači zbog ove situacije u kojoj se nalazimo ili bilo koje druge vrste, u organizmu se događaju neke reakcije koje nam stimulišu određene vrste, podižu neke nivoe hormona i tako dalje i kao da pripremaju jedan organizam, kreni u borbu protiv toga ili čoveče, beži odatle. Zato je to simbolika bila Boris ili beži. Znači, tu je pre svega oko lučanja kortizola, hormona kore nadbubrežne žlezde koji stimuliše znači, naš organizam na ili otpor, borbu na nešto, znači podiže sve neke naše unutrašnje reakcije ili bukvalno da laganim nogama možemo da pobegnemo od svega toga. Znači, simbolika je bila. Ne, teo sam da vas pitam, ali tamo ima oni zanimljiv događaj da su se oko lekare koji su se skupili na tromeđi nemački i ovo. E, da li je sad rešenje za koronu, to sam mislio, da se uhvatimo u koštac, evo i kao i ja, među ljudi ideš pa dobit ćeš je kad tad, ne možeš je pobeći. Ja mislim da ću je dobiti kad tad sam i baš smo zato na Srbinfo i napravili proceduru šta se dešava kad se dobije. Ili treba kao neki ljudi koje ja znam da su uradili, preselili su se prvo kao privremeno, a sad razmišljaju za stalno u manje neka sela, u planine čak. Ono, povratak prirodi, što bi se... To je taj fenomen beži. Da. Te skloni se, pa dobro, ako te zakači, zakači. Ma, u opštem smislu, mi ne možemo da apsolutno se sklonimo ni od čega, znate. Ako dovoljan je jedan kontakt sa zaista osobom koja je zaražena, ne samo po pitanju COVID-a, korone, uopšte grip, male boginje, varičela, bilo koja infektivna zarazna bolest, koja se prenosi bilo respiratornim, kapljično, tako dalje, mi možemo znači, u nekom kontaktu, evo u gradskom prevozu. Ja sam sad došao autobusom koji je bio prepun. Gde je tu mogućnost? Naravno, vidim da je 99% ljudi imalo maske, ali opet ta mali prostor gde je moguć taj kontakt na neki način, jeste rizik da prenesemo jedni drugima to oboljenje. Nije rešenje u tome ni da se potpuno izlažemo, samo iz ovog razloga što imunitet svakog nas neće isto reagovati na taj nadražaj, nekome će proći sa banalnim infekcijom, banalnom nekim simptomatologijom, on će tu infekciju preneti relativno lako, bez nekih komplikacija, ali neko opet narušenog nekog imunološkog sistema, možda će mu zaista napraviti neku veliku komplikaciju. Ali, što kažu, ne čačkati tamo gde ne treba i nisi. U smislu, ipak je, pre svega, zaštite možda naše zdravstvenog sistema. Da ne bi došli u situaciju da prevelik priliv imamo obolelih, onda zaista nećemo imati gde da ih primamo ako je došlo do tih komplikacija ili teške kliničke slike. Naravno da ne treba ni u bukvalnom smislu bežati, jer tu se razvija opet taj neki fenomen, možda i neke podsvesnog straha, anksioznosti, nepoverenja i to dugotrajno gledano, pitanje je koliko će ovo dugo trajati, to dugotrajno gledano može opet naš imunološki sistem da nekako obora, da čini manje sposobnim da se odupire na neke spoljne izazove, spoljne zahteve, viruse ili nešto drugo što se oko nas, bilo kakve mikroorganizme. Tako da, opet, ne može se reći, ja sam isto u jednom trenutku napisao isto jedan tekst, da li da imamo, ne znam, mentalitet, imunitet krda ili mentalitet stada. Da, znate, to je, sad, znate da je Švedska kao država, ona se odlučila na to da se pusti sve, da narod stekne taj svoj prirodni imunitet, znači da se izbori koliko hoće, može. Međutim, u jednom trenutku su imali prevelik broj smrtnih slučajeva. Ne kažem da možda u perspektivi dugoročno gledano, možda će njihov zaista imunitet biti mnogo bolji nego što u procentualno gledano u populaciji, mnogo bolji nego što će biti ovde kod nas. Ali i to opet treba ići da ide nekim postepenim prirodnim tokom. Mi svi, a opet navešću neke primere, ne možemo čak ni da budemo sigurni. I koliko će imunitet posle preležanog COVID-a trajati, još uvijek ne postoji sigurni dokaz. Ja evo od pre možda jedno 7-8 desetak dana imam primjer jednog kolege koji je drugi put dokazano zaražen koronom. Prvo je bio u prvom talasu i evo ga sad pre možda 15-20 dana.
Što znači da nije imao ni 6 meseci između dva dokazana. Da, da, ali taj drugi put bio lakši. Te... Da, on je u prvom i u trenutnom stanju, koliko ne viđem ga često, ali sam čuo sasvim sa nekom lakom. Ne, mislim da li je možda taj drugi put lakši, da je manje posledice, nije, da li... Nije neka razlika u njegovom, da kažem, ni prvom zaražavanju, ni u drugom. Znači, apsolutno sa nekom lakom kliničkom slikom to prolazi. Ali pazite, to onda, šta ćemo da radimo za neku stariju osobu koja je bila inficirana, narušenog imuniteta, hvala Bogu, tad se izborila, a šta ako se ponovi to? Da li je taj imunitet spreman i da li je ovaj virus takvog karaktera, takvog tipa, da možemo očekivati da će se razviti ovaj imunitet? Znate, na mnoge mi infektivne bolesti imamo samo privremeni, na obične prehlade, na neke lagodne respiratorne infekcije. Pa to je 7 do 10 dana vi imate imunitet koji će posle infekcije eventualno da vas štiti. Vi opet posle 20 dana, 15 dana, a dokad su naša deca u kolektivima, u vrtićima, koji svaki 15 dana mogu biti prehlađeni. Da, da, da. Pogotovo dobro da oni tek i razvijaju taj svoj imunološki sistem. Znači, čitav niz je tu sad nekih nepoznanica, kako, zašto. Mislim, sve to izražava sumnju kako je uopšte ovo i nastalo i zašto je, jel? Sam koronavirus, nije to nepoznato. 60% respiratornih infekcija decenijama izunosio bilo vezano za razne tipove koronavirusa. Naravno da su svi sad uplašeni iz razloga što smo imali 2002. taj SARS u jugoistočnoj Aziji, pa 2012. MERS i sad se smatra da filogenetski ovaj SARS-CoV-2 pripada toj nekoj grupi i po nekoj. Međutim, mene izuzetno, da kažem, čudi, opet nisam epidemiolog, nisam infektolog, ali zaista s medicinskog aspekta, čudi ovakav, da kažem, brzina širenja, ovako brzina izazivanja nekih, pogotovo komplikacija. Znači, to zaista sad čude. Znači, možemo sad sumnjati. Ne ono da postoji teorija zavese. Da li je ovo genetski nešto modifikovano? Da li je to... Kad ste kod toga, znate, evo sad spremajući se za emisiju, jutro sam pročitao na B92 da su naučnici iz Britanije i Portugala tvrde na osnovu 1000 i nešto uzoraka, baš rekli ste, genetskog materijala korone, da u stvari nije korona krenula iz Kine, nego iz Evrope. Da je prvo, nisam dovoljno razumeo, valjda oni su mogli starosti i ovo, da u stvari je Evropa žarišće. Zar je moguće da, na primjer tako onda, da bude u koroni, u Evropi bude, ali da je neprimetno i da tek eksploziju doživi u Kini? Pa, i to je moguće, nije skretana pažnja uvoliko na tako nešto. To sam. I onda je išlo kao neka sezonska pojava, gripa, prehlade i tome slično. A onda kad je nešto trebalo da dobije izuzetnu medijsku pažnju, kao što bi Wuhan i Kina, onda je iz određenog razloga to eksplodiralo kao bomba u medijskom prostoru celog sveta. Znači, da li je to sve na neki način bilo osmišljeno, da li je to planirano, a mnoge preddogađaje nas, naravno, da kažem, teraju na to da razmišljamo i o tim nekim, da kažem, stvarima iza koje danas zovemo teorijama zavere. Zašto je institut John Hopkins imao jednu pokaznu, da kažem, vežbu, naravno, sa Rockefeller fondacijom, Billom Gatesom i tako dalje. Oni su imali pokaznu vežbu snalaženja u jednoj epidemiji širih razmjera. Kad je bilo ovo vežba? To je bilo septembar, oktobar prošle godine. To je relativno skoro bilo. Vrlo skoro. Zašto je to tako? I gde je ta bila pokazana vežba iz... Pa to su oni kao navodno nekim kontrolisanim uslovima na određenom broju ljudi, kako bi se uopšte ceo sistem... Ali to je na zapadu, mislim, nije u Kini bilo. Ne, nema veze. A druga stvar, u Kini se, na primjer, neposredno pre toga su se događale sportske vojne igre. Gde su sportski timovi raznih vojski širom sveta bili u Kini na tom takmičenju. A onda vojne NATO vežbe koje niko nije pominjao u februaru, martu ove godine, koje su širom Evrope sprovođene, gde se testirala saobraćena infrastruktura evropskih određenih NATO zemalja, da li mogu da izdrže najteže te oruđa, oružja u transportu, NATO oruđa, oružja i tako dalje. Znači, šta se to događa? Nas zatvaraju u karantine, a određene aktivnosti se sprovode slobodno. Mislim, ja ovo ne kažem da se ja... Da, da, nego iznose se... Čitao, razmišljao, pokušao da povuče neke paralele između nekih događaja. Možda ja grešim, ali mi moramo da se borimo da jedno danas saznamo istinu. Slažem se, zato i ova emisija. Verovanje u nešto da je tako. Znači, kad nekome kažete istinu i dokažete da je to istina, znate koliko to znači i bolesnom i zdravom čoveku.
Slažem se. Čak i ako neko ne izleči, kad mu kažete istinu, objasnite mu na pravi način, on može, znači, da se spremi na to šta njega čeka. Znači, istina je zaista lek, ono što se... Ja znam jednog čoveka koji je preživio samo zato što su mu rekli do kraja istinu i on se bukvalno predao, baš me bio predao i kaže, nikad nije bio opušteniji i čovjek preživa, evo, hvala Bogu, prošlo, evo, 11 godina kako je živi, ovi ne znam. Predao se, ono, opustio se totalno, kaže, nije imao nikakve brige i sve ostalo. Slušao je savete lekara, šta treba i sve, dali mu 6 mjeseci, on, pa evo ga dan danas, najnormalnije funkcioniše. Redovno ide na kontrole za tu svoju bolest, ali kaže da je to, da je baš nikad slobodniji nije bio kad je saznao istinu. Sve kao da mu je pao neki teret. Hvala Bogu, koliko istina oslobađa, znači. Šta to je, znate, nekad normalno, opet zavisi po tipu osobe, nekome ne valja, ni ne smemo da odmah kažemo tu krajnju, ishod svega toga, ali postepeno, malo pomalo ga spremite na nešto što je, znači, mora da živi neko vreme, koliko je Bog dao svima nama, znate, ali mnogi ljudi to, a pogotovo ako su verujući, ako imaju te moralne i verska načela, veoma je verujući čovjek. On sigurno može da kaže sebi jednostavno, Božja je volja to, koliko će... On je to i rekao, kaže, Božja je volja i pripremi. Imam nekoliko isto među prijateljima ljudi koji su zaista bili sa teškim simptomima, odnosno znacima u ovoj korona infekciji, bili zaraženi, koji su isto rekli sebi, što je do mene, što je do ovih ljudi gledajući lekare i sestre, sve one koji su ih lečili, gledali u tim trenucima, sve je učinio. Dalje je Božja volja. Verujte da su mnogo lakše prihvatali i mnogo izlazili iz ovih kriza u kojima su se zdravstveno nalazili.